Ja ne znam šta da odsviram. Smisli sam. Evo ovu frazu znam. Dobro je bez obzira. Pesme ne pišu se same. Krčak počinje od dna. A sam ja taj krčak? Kao. Al si više znaj, jer ovce ne znaju gdje će otići, ali prate svog pastira poslušno. Ni cveće ne zna kako lepo nići, ali kiša padne kad je potrebno. Ima razloga za boje tvoje priče. Cela slika mada ne vidiš je još. Svaka nit ima svrhu i vidjet ćeš da serije deo si. Kad osjetiš teskobu što ti preti, kada tražiš odgovor, al nema ga, svaka nit se spaja s drugom, ti se seti. Otkrit će se šta je tvorac teo tak, jer za remek delo treba vremena. Ima razloga za boje tvoje priče. Zar ima razlog, ja ga ne slika, znam. mada ne vidiš je Da, još. ja verujem, svaka nit ima svrhu, al ne vidi. Vidjet ćeš da serije desi. Ako digneš oči sad u vis, preko brda tiknih, kad video bi s neba sve iscrtano za tebe, ko razboj isto dođe to, u meni te je ispleo. Svaki konac beše Božji znak. Ja dižem oči sad u vis, pa možda jasno bit će mi. Hvatam pogled nebeski, da vidim crtež istkani. Znaću ovu priču tad, još ne znam sve, al znaću sad. Onaj što nam život da, vide sve pre vremena. Spreman da li sam ili ne, preći ću sve prepreke, jer svaki konac beše Božji znak. Ima razloga za boje tvoje priče. El Šadaj te vodi, ne vidiš to još. Svaka nit ima svrhu i vidjet ćeš da serije deo si. Da serije deo si.